Ona je bila fatalna žena. Svi su znali čime se bavi. Ja sam par puta na miliciju vikao. Rekao, dajte, telajte nju iz sela. Rekao, ljudi, ona se on cirkus pravi ovdje. On kad ide na kružni tok, ona kaže, da, to je šorca. Da, šorca. Ali niko nije znao njenu tajnu. Ona je voljela jednog čoveka, a pripadala je drugom, a on je bio njen rođak. Nemoj! Komši još ne mogu da zaborave tu užasnu noć i kroz trah pričaju o samom događaju. Oni su čak uletali, njih trojica, tog Rajka iz Bosne, prebili su čoveka, izbili mu zube, unakazili čoveka. Ovo je istinita priča o bludnici koja je svima donosila nesreću, a jednom čoveku i surovu smrt. Ivica Buroš je, nažalost, neko ko je svoju ljubav platio glavu. U bukvalnom smislu te reči.